A recite mi, jer kako volite da vas unuci zovu, Cakana? Pošto imate pa evo može Dunja da vam kaže, oni mene, oni mene zovu baba, bako, bajka, kad su bili manji, tako da ne znam kako će me Mirka zvati, za sad ostala je na onom ba. I zato što neke bake vole da ih deca zovu vlastitim imenom, zato što se ne doživljavaju kao bake. Ne, oni mene zovu baka, a ja moram da kažem da sam ja u stvari, pored svoja tri unučeta, imam unuče Anju od sestre, unuče, i juče se rodila Lena, zapravo prekjuče se rodila još jedna mala unukica, tako da ih ja u stvari imam pet. Pa to je zapravo. Svaka vam čast.